Mi trpimo uvrede svaki dan. Da li smo dužne da trpimo uvrede zato što govorimo drugačije mišljenje od onoga što njima odgovara? Da li smo dužne da nam kače epitete kuru i fuksi zato što ja za ovom govornicom govorim šta mislim? Da li će posle ove konferencije nekoj od mojih koleginica ili meni Višekruna, Veselinović, Obradović ili Đilas reći da sam kurva? Ja vam ih pitam, da li ćete mi reći da sam kurva? Zato što sam za ovom govornicom javno rekla da se ne slažem sa vašom politikom. Da ne želimo da trpimo da nas neko tako naziva. Mi se u parlamentima borimo da imamo što više predsednica opština, da imamo što više žena na visokim funkcijama. I onda kada jedna predsednica opštine kaže svoje mišljenje, gospođa Irena Vujović, dobije skandalozne poruke zato što ne pripada opoziciji i ne deli njihovo mišljenje. Mi ne želimo da živimo u takvoj Srbiji.